naš Novi Sad je stiglo 10 električnih autobusa. Mislim da možemo biti ponosni, nema štetne emisije gasova. Mi nastavljamo dalje ono što smo krenuli još 2012. godine. Kupili smo 147 autobusa, od toga 110 je CN gas. Nastavljamo dalje da ulažemo u grad, da ulažemo u gradsko saobraćajno preduzeće, da ga razvijemo i da trudimo se da građani što kvalitetnije žive u našem gradu.